Srbije su doneli nektar pivo. Čak malo pojačamo se samo što čujem. Stilo je nektar pivo iz Banja Luke. Evo, dragi moji konobari, već upravo nose ko želi da popije pivo iz Srpske Republike, neka izvoli. Ja prvi ostavim jedno da bome. Nemoj da nema za mene slučajno. Živi bili 100 godina, braćo iz Republike Srpske, i da ste na ovoj veseli. Idemo dalje, nastavljamo za kuma. Kuma, izvinjavam se, ali ovo je moralo da se najavi. Ovo je... Thank you.